poligon udruženja Automoto Off-Road kluba nas tata pustio u Kamenovu pruža odlične mogućnosti za obavljanje obuke za vožnju terenskih vozila po nepristupačnim terenima. Kaže neko ko je 40 godina u automobilskom sportu. Zahvaljujući saradnji ovog kluba iz Kamenova i kluba Gaga Avala Racing Team iz Beograda, na ovom poligonu se vrši obuka koja se sastoji iz dva dela, teorijskog i praktičnog na terenu sa preprekama i realnim situacijama koje se sreću pri svakodnevnom radu na planinskim terenima. Organizovali smo jedan seminar koji je omogućio mnogim ljudima da napreduju u delu usavršavanja vozila. Svi ti ljudi voze već terenska vozila i treba shvatiti da oni nisu amateri, da oni nisu početnici, ali da nemaju neke iskustva koja nisu uobičajena. I nadam se da su ih stekli ovde. Jako je bitno da svi mi znamo da upravljanjem terenskim vozilima u takmičarskoj varijanti ili u varijanti potrebnim za potrebe raznih kompanija, domaćih i inostranih, u ovom slučaju inostrane kompanije, koja je shvatila da treba da svoje ljude obuči na nekom nivou, na nivou profesionalizma, gde će zaštititi i svoje živote, prvenstveno onda i vozni park kompanije za koju zastupaju. Mislim da je projekat koji smo krenuli ovo već drugi put na ovoj profesionalnoj stazi i ponovo ću da podvučem, jedinoj u Srbiji koja daje mogućnost da ljudi upravljajući terenskim vozilima mogu da nauče nešto više od toga što doživljavaju na svojim radnim mestima. Stoga bih želeo da se zahvalim vlasniku staze, da se zahvalim opštini Petrovac na Mlavi, da se zahvalim svim ljudima na koji način, bilo koji način žele da pomognu da ova priča izađe u etar i pomogne svima drugima da znaju gde mogu da dođu i nauče nešto o upravljanju terenskim vozilima. Jako bi bilo neskromno sa moje strane ako ne bih rekao da se izuzetno zahvaljujem vašoj televiziji koja je došla na naš poziv da ovo isprati i da široj javnosti Srbije na ovaj ili onaj način, putem marketinga ili putem edukacije, što bi trebalo da bude na prvom mestu, pomogne ljudima koji voze terenska vozila i na taj način prvenstveno postignu bezbednost vozača tih terenskih vozila, jer to je osnovni cilj da ljudi koji upravljaju terenskim vozilima budu bezbedni, a onda naravno sačuvaju imovinu, to jest ta terenska vozila kompanija kojima pripadaju. Ja bih voleo da u saradnji sa vašom televizijom, ovim poligonom za obuku i nama kao klubom koji se već 40 i nešto godina bavi automobilskim sportom u svim disciplinama, pa i off-roadom, koji je odavno, nažalost, zaboravljen u srpskom automobilizmu i nema ga kao zvanična disciplina, apelujem na Ministarstvo sporta i omladine, na Automoto Savez Srbije, na moj matični savez, Sportski auto i karting Savez Srbije, da na bilo koji način pomognu da ovaj poligon bude osnovna i glavna faza obuke i pripreme za uvršćenje off-road takmičenja u zvanični šampionat automobilizma Srbije, jer on postoji na celom Balkanu, u celoj Evropi i nema razloga da mi kao već poznati automobilisti, imamo tu i Ducu Borkovića, da ne nabrajam neke druge discipline, ne bi se iskazali i dobili mogućnost da se iskažemo i kao takmičari u off-road disciplinama na Balkanu i celoj Evropi. Ovaj poligon ima sve što treba da ima jedan poligon na evropskom nivou. Ja kao neko ko je posetio mnogo poligona, koji je pre četvrt veka vozio off-road, mogu slobodno da kažem da
je iluzija praviti, počinjati da se pravi neki novi poligon, ne iskoristiti postojeći sa svim karakteristikama koje on ima. Tu smo u društvu porodice koja je, možda oni to neće tako da shvate, možda će i da mi zamere posle ovog intervjua, čini mi se da su porodično uložili život ili bar deo života u promociju, pravljenje i promociju ovog poligona. Najmanje što ja, kao neko ko voli automobilizam u svim segmentima, mogu da uradim, to je da pozovem sve ljude koji su, ovde su mnogi naši off-road vozači vozili, da dođu, da ponovo angažuju se, da napravimo neke trke, da promovišemo ovaj poligon. Sa promovisanjem ovog poligona mi promovišemo off-road disciplinu u Srbiji. Nije to promovisanje privatnog poligona, to je promovisanje sporta. To je promovisanje, ja ne bih da poredim to sa Navakom, ali je to, verujte, slično i isto, a možda i teže. Raditi ovde takmičenje je verovatno teže nego to raditi na Naviku, koja je jedna urbanizowana disciplina. I takođe podržavam Navak. Da ne mislite da je to neka paralela gde je Navak u nekoj negativnoj poziciji. Ne, za mene je Navak najbolja staza u Srbiji. Zato što je najbezbednija. Samo je bezbedna staza. Dobra staza. Off-road vožnja ne mora da bude samo zabava, već i veoma korisna veština. Od datuma svog osnivanja Zlatna reka Resources zna značaj bezbednosti na radu svojih zaposlenih. Nama je to na prvom mestu i kako je dobar deo našeg posla vezan za vožnju terenskih vozila po terenima gde pristupni putevi nisu baš u najboljem stanju, nama je izuzetno bilo bitno da svako od naših zaposlenih prođe osnovnu obuku vožnje, znači terenskih vozila, znači u nekim situacijama koje ne bi smjela da ih iznenade u onom trenutku kada se desi. Mi smo još 2020. godine stupili u saradnju sa Autogagom i Životom iz Beograda i oni su tada za naših 6 uposlenika održali ovaj kurs gde smo mi primjenom onih stvari koje smo naučili na ovom poligonu, znači u realnim situacijama koje se dešavaju na terenu, uspeli da podignemo bezbednost naše vožnje i naših uposlenih kada izvode tu vožnju za preko 70%. Znači, slušajući savete i ono što smo naučili na ovom poligonu, u tom periodu, u naredne 2 godine nismo imali ni jednu nezgodu koja je vezana za vožnju, znači samih uposlenih. Ove godine smo primili još ljudi u radni odnos. Ideja je bila da ponovimo istu stvar. Danas imamo 10 kandidata koji su prošli ovu obuku, da bi oni mogli, znači, da stupe na svoje radno mesto i da upravljaju ovim vozilima na bezbedan i korektan način, onako kako nam je danas to pokazano na ovom poligonu. Mi se i ponosimo time, gledamo da što veći broj bude i dama u našem kolektivu. Generalno imamo ljude koji su geološke struke, geolozi, i ljudi koji su tehničari. Dame su geolozi i od njih se, u opisu njihovog radnog mesta jeste da voze terenska vozila i da odlaze svakodnevno na teren, znači tako da moraju da prođu ovu obuku da bi mogle bezbedno da obavljaju svoj zadatak. Sama obuka se sastoji iz 2 dela, gde je prvi deo teoretski, gde se objašnjavaju situacije koje mogu nastati i rešenja za takve situacije, a onda se na ovom vašem poligonu ovde ta teoretska saznanja i isprobavaju u praksi. Znači svako od kandidata se dovodi u situaciju kada treba da odreaguje onako kako je instruisan. Dakle, znači teoretska obuka, znači prethodi toj praktičnoj obuci gde svaki od kandidata mora da pređe prepreku na adekvatan i objašnjen način kako je najbezbednije i za samog vozača, a i za samo vozilo. Nama je to sastavni deo posla i vožnja zauzima veliki procenat našeg radnog vremena. Mi moramo da znamo da su naši uposlenici obučeni da bezbedno rukuju ovim vozilima i da upravljaju i da ne dovode prvo sebe u opasnost, bilo kakvu, a pogotovo ne i ljude oko sebe. Znači, nama je suština da svaki zaposleni koji ode na teren se bezbedno i vrati sa tog terena i da izvrši svoj zadatak.
pošto smo ovdje već drugi put u 2 godine, mislim da to objašnjava da smo izuzetno zadovoljni i gostoprimstvom i pristupom samih ljudi, njihovom profesionalnošću, uslovima koje oni nama pružaju, njihovom predusretljivošću, željom da nam pokažu, prikažu, dočaraju te situacije koje generalno ljudi koji voze samo drumovima ne mogu da iskuse, tako da je jedan sveopšti utisak vrlo pozitivan i ovo je jedna divna saradnja koju se nadamo da ćemo nastaviti kroz naprednije kurse u nekom narednom periodu, što je i cilj same kompanije i samih instruktora. Peko Stanojević ispred ovog udruženja kaže da su tokom protekle zime samo off-road vozači mogli da pristupe pojedinim nepristupačnim mestima. Utisci su evo svakog puta sve bolji i bolji. To je sve pozitivniji i pozitivniji. Svakako bih morao pre svega da se zahvalim Avala Racing timu Gagi koji je omogućio ovako jedno druženje i ovako jednu obuku i ovako jedno prelepo iskustvo. Također, firma koja je već drugi put kod nas, Zlatna reka Resurs, sa kojima već evo, drugi put sarađujemo uspješno, što se nas tiče i nadamo se novom iskustvu i novim poznanstvima. Mi smo probali da za ovo kratko vrijeme pokažemo njima sve realne situacije, realne česte probleme u kojima mogu da se nađu. Vidi se napredak od prošlog puta, od prošle vožnje. Sada su bili neki novi članovi koji prošle puta nisu bili. Probali smo da ih naučimo sve što smo za ovo vrijeme mogli. I ova vožnja u mnogim slučajima može da bude korisna. Evo imali smo van samog posla koje ova firma i slične firme obavljaju, imali smo i slučaj tokom ove zime na mnogim mjestima gdje su samo off-road vozači i off-road vozila mogli da dođu u slučaju spašavanja, u slučaju takvih nekih katastrofa. Opet kada je najgore, kada je najteže, opet smo mi ti koji nastupamo i pokušavamo da pomognemo na sve moguće načine. Obuke ovog tipa za upotrebu vozila van asfaltiranih i uređenih puteva je od velikog značaja za veliki broj vozača, jer ovo nisu uslovi s kojima se ljudi susreću redovno i neko može da provede dobar deo svog života vozeći neko vozilo, a da nije imao priliku da proba i da osjeti kako to izgleda voziti se van uređenog puta. Vožnja van uređenog puta zahtjeva drugačije principe i drugačije malo teorija kako se upravlja vozilom kada nije uređen put, tako da smatram da svi koji imaju potrebe za tim, znači koriste svoje vozilo da li u privatne svrhe ili službene za firmu za koju rade i voze ih van uređenih puteva, da bi bilo vrlo korisno da prođu obuku jer će naučiti dosta stvari sa kojima se nisu susreli. U teoretskom delu prvo prođemo najosnovnije, znači od kako vozilo funkcioniše i koje su potrebe za terensku vožnju, to jest za vožnju van uređenih puteva, kako funkcionišu ti sistemi na vozilu, kako se koriste i kada se koji primenjuje. A praktični deo je primjena toga na simuliranim preprekama kao ovdje na poligonu, na stvarima koje će ljudi susresti se dok upravljaju svojim vozilom negde. Ovdje je bilo ljudi koji su već bili na sličnim obukama i ljudi koji su prvi put došli. Vidno se vidi razlika ljudi koji se nisu susreli sa ovim i ljudi koji su imali nekog iskustva. Tu imamo dve vrste iskustva, vidimo kod ljudi. To su iskustva koja su stečena praksom u kontekstu da nisu imali nikakvu obuku nego da su samouki. I tu se vide neke greške koje ljudi razviju sami, ali to su stvari koje se mnogo lako isprave obukom. I ljudi koji nemaju nikakvog iskustva, koji imaju ovo prvi susret, kod njih se vide malo više nesigurnosti i straha pri upravljanju vozilom, ali to su opet samo neke promjene koje potrebne su da ti učesnici prihvate tokom teorije i prakse. Pozitivna iskustva učesnika navode na ideju da se slična obuka sprovede i u zimskim uslovima. Obuka u zimskim uslovima bi bila vrlo korisna i ne samo ljudima koji upravljaju vozilom van terenu za službene svrhe, već i uopšteno za svakog ko može da se susretne sa većom količinom snega. Znači, kogod putuje negdje gdje postoje veće padavine, gdje putevi nisu redovno očišćeni, obuka bi bila od ogromnog značaja. I učesnici kursa smatraju da su ovakve obuke veoma korisne. Mi kao geolozi, izuzev što radimo neki odgovoran posao, mi radimo isto tako i zabavan posao i mi imamo sreću da dosta vremena provodimo u prirodi,
A, kad sam već u prirodi, red je da to radimo na odgovoran način. Znači, ne samo u pogledu zaštite životne sredine, što nam je osnovna briga koju vodimo, druga je, znači, bezbednost na radu, bezbednost svih zaposlenih i nas, znači, koji nosimo tu odgovornost. Naši tereni su različiti u zavisnosti od vremena. Ima nekad kada budu i teži nego što je ovde, ali uvek je zanimljivo proći ovako nešto. Ono što je najvažnije, u stvari, kod ovakvih kurseva, oni ne mogu da nas učine boljim vozačima, ali ima jedna stvar kad se vozi na iskustvo ili kad se vozi sa nekim sistematskim znanjem o tome. E, ovde smo dobili to sistematsko znanje u nekim situacijama kako se reaguje i kada se toga pridržamo kombinovano sa iskustvom koje imamo na terenu, to je onda prava stvar. Ja sam prvi put u Kamenovu, premda u ovom kraju sam bio više puta i volim ovaj kraj zbog lepota. Što se tiče staze, iskreno, ja sam se nadao da će bude neke kiše pa da bude više zabave. Ovako su bili dosta bezbedni uslovi, i tako da ovde smo realno mogli da koristimo kočnicu, a da je bilo kiše, bilo bi jako zabavno. A ja ih prvo da se zahvalim ovim domaćinima ovde što su nas ovako dočekali. Naravno, bilo je veoma i konstruktivno i zabavno, naučili smo dosta stvari za vrlo kratko vreme, koje će nam koristiti u našem daljem poslu i radu. Koliko su ove prepreke ovde koje se nalaze na ovoj stazi realne, sa kojima se srećete na terenu? Pa ima i realnih, ali ima i onih koje mi u našem poslu ne doživljavamo baš u ovoj meri, ali je dobro da u svakom slučaju da sve to prođemo, u slučaju da se znači, susretnemo sa nekom ovakvom situacijom. Prvi je bio teoretski, ali ipak teorija i praksa su dva različita pojma i dok se čovjek sam ne sretne sa nekim određenim situacijama, praksa, to jest teorija je samo početak onog što sledi. Tako da, u svakom slučaju, jedno bez drugog ne može. Kroz posao kojim se bavim, obišao sam dosta krajeva u Srbiji, ali u ovom kraju sam prvi put i mogu da kažem da je prelepo, predivna priroda i nadam se da ćemo, naravno, pod broj jedan, i nadam se da ćemo se ponovo videti i da ćemo ponovo doći sa istom ovom prilikom. Bezbednost vozača na prvom je mestu svake odgovorne kompanije. Polaznici ove obuke prolaze zadatke na poligonu, kao što su vožnja pod ekstremnim nagibom, vožnja u blatu, upotreba pogona na 4 točka i druge, uz prisustvo instruktora, razmatrajući sa njime svaku datu situaciju uz iznalaženje najboljih rešenja, a sve uz praktičnu vežbu u bezbednim uslovima. Ovakav vid obuke sa preprekama koje simuliraju realne uslove na teško prohodnim i nepristupačnim terenima van asfalta u velikoj meri unapređuje veštine vozača i pruža mogućnost za bolje iskorišćenje tehničkih osobina vozila.